Mihajlo, suvišno je bilo šta dodavati svakoj sledećoj utakmici, s obzirom na to da je to serija u kojoj svaki meč ima svoje vrednosti i svaki meč, da tako kažem, ima neku suštinu koja je bitna za sve ono što sledi. Tako da ova utakmica sa Zdravljem ima posebnu karakteristiku, pored ostalog i u tome da je to komšijski derbi, da je uvek bio derbi, da je uvek bilo neizvesno i u Prijepolju i tamo, ali postoji ono drugo, da je naš cilj da budemo drugi na tabeli i da sa takvim zahtevima i željom ulazimo u ovaj meč. Da, očekuje nas jedan, opet da kažem, težak meč. Prvo, sami znate i sećate se u prvom delu kako smo i teško odigrali, pobedili tamo u Leskovcu, a opet smo iskusni, igrali smo i u pripremnom periodu, tako da imamo i neki sa njima i prijateljski odnos, tako da će sigurno biti jedna teška, jedna prava sportska utakmica, očekujem sportsku utakmicu, jedna teška naravno, jer se radi o protivniku koji je prošle nedelje pobedio Beovuka kući i jedina ekipa koja je dobila i Beovuka i Zemuna kod kući, tako da su to je iskusna ekipa, ekipa koja zna da igra košarku, koja odlično radi i trenira, tako da je nama za cilj da u subotu uđemo maksimalno skoncentrisani i da probamo naravno da pobedimo. Dobro, imamo naše prednosti i našu atmosferu ovde, ali ja bih rekao i sve ono što je potrebno kada su ovakvi mečevi u pitanju, neka psihološka možda stabilnost koju smo pokazivali do sada kada je bilo najteže. Jesmo, mi smo, ja opet kažem, mi smo pobednička ekipa, ekipa koja pobeđuje i najbitnije je da sad nastavimo taj niz pobednički i da u svaki meč uđemo sa maksimalnim ambicijom, a to je da se dobije. E sad, uvijek kad nosite taj epitet pobednika, onda je uvijek svaka ekipa koja dođe kod vas odigra motivisano, pogotovo smatram da Zdravlje nema šta da izgubi, oni će doći ovdje da se nadigraju s nama, jer su oni nedelju dana pre toga dobili tako jaku i dobru ekipu, a opet je to ekipa koja je kući izgubila od Proletera iz Zrenjanina 20 razlike, tako da i oni očigledno imaju neke padove u igri i mi ćemo se potruditi da im taj dan ne bude onako kako oni hoće, nego da pokušamo da ih... Lepo si rekao na početku da se dobro znate, da igrate često, tako da tajni nema, znaju oni nas, znamo mi njih. Da, znamo se, stvarno dobro, odlično se poznajemo još u pripremnog perioda, ovo će u subotu da bude četvrti meč koji igramo ove sezone, međusobno su neki igrači, ja mislim da je Mukanović sa par igrači igrao zajedno, tako da se međusobno poznaju, ali opet smatram da ćemo da se pripremimo, da ćemo neke nove taktičke stvari da predstavimo na toj utakmici, jer smo se generalno i spremali baš i za tu utakmicu, tako da u osnovu volio bi da dođu Piroćanci u što većem broju, da nas podrže ka našem cilju, a naš prvi cilj je pobjeda na Zdravljama, a ostalo ćemo tek vidjeti. Da, kako je situacija što se Zdravlja naših igrača tiče? Što se tiče naših zdravlja, sve je za sad okej, Bogu hvala, svi su dobro. Bitno je da samo da pokušamo da ih i psihološki pripremimo za to što sledi i jednostavno videli ste sad na treningu se stvarno dobro radi, ja uopšte nemam primedbe na naš rad, samo je bitno da se, daj Bože, sve kockice slože u subotu i da odigramo onako kako znamo i uvijek.